U svetu, negde u, koji je ovo grad? Ovo je Fort Lauderdale? Fort Lauderdale, da. Fort Lauderdale. Kad si ti došao ovde? Kad ste? U Fort Lauderdale ja sam došao pre 10 godina, a u Ameriku sam došao pre 13 godina. 13? Da. U Massachusetts bio sam na Martinim vinogradima prvo, gde većina studenta naših ide. I onda sam bio jedno vreme malo u Bostonu i na nagovor prijatelja, ajde da probamo taj Fort Lauderdale. U tom momentu pojma nemam ni šta je, ni gde je. Bio sam u Majamiju kao da posetim, bio sam u West Palm Beachu, bio sam u Orlandu. Ajde, čuo sam, lepo idemo i tako sam od nas četvoro. Svo četvoro smo zajedno došli, bili smo cimeri, ja sam jedini koji je ostao ovde. Čekaj, ti si došao na studiranje ovde? Pa došao sam na J1 program, svi naši ljudi znaju šta je, i posle što kaže, zagubio se pasoš, nisam se vratio neko vreme i onda kreće taj proces sređivanja papirologije, kako da se ostane i tako dalje. Naravno, hvala Bogu, to se rešilo, to neko uradi lakše, neko teže, ali svi manje više se snađu. Svako ko je uporan i ko ima neki cilj, to ostvari na kraju. Tako je. Tako da, tako sam i ja prošao kroz te neke procedure, upoznao moju Magdalenu, verenicu, uskoro i suprugu, baš ovde u Fortu. I od samog početka naše veze mi smo pričali kako da nešto napravimo, da radimo za sebe i da radimo ono što volimo, jel tako? Eto, znači, tako je nastala neka ideja Maggie's Favorite, možda 4-5 godina pre nego što smo otvorili. Znači, toliko je neki taj proces trajao od ideje do otvaranja, potpisivanja ugovora za lokal, sređivanja, onda učenja o tom procesu kako u stvari prvi biznis, inače i njoj i meni u životu. I onda učimo kako da se borimo sa ovom papirologijom, sa kodovima, sa dozvolama. To nam je oduzelo nekih godinu dana i konačno otvorimo pre 3,5 godine. Znači, januar 2023. otvorimo lokal i evo, tu smo i dan danas, hvala Bogu. A kaži mi, odakle si ti inače? Ja sam iz Kule. Iz Kule? Tako je. Šta ti je bila namera u životu da radiš, čime da se baviš? Pa, iskreno, nisam verovao da ću budem ugostitelj, pošto sam završio na FTN u zaštiti životne sredine i 3 dana pre što sam krenuo za Ameriku odbranim master rad i planirao sam se vratim ili da ovde nešto radim po tom pitanju, međutim, život ima neke različite planove za mene i... Moraju da se plati. Jeste, kad smo došli, učimo jezike, upoznamo ljude, radimo po restoranima, učimo taj zanat, jel tako? Tako da smo tu ispekli dosta tog zanata, što u kuhinji, što bi Amerikanci rekli front of the house, i onda radio sam i kao konobar i kao menadžer i u kuhinji pre toga i skupiš iskustvo sa svih strana i vidiš šta možeš. I onda smo, ajde da služimo neki doručak, da pravimo palačinke gde nema puno mesta ovde okolo, da ponudimo nešto naše, da pravimo torte, zato se zove mesto Maggie's Favorite, Magdalenu svi znaju kao Maggie. Ona je umetnik za torte, kako bi naši ljudi rekli, ili cake artist, i ona to radi iz ljubavi. Tako da po tome, eto, gledali smo da kreiramo neki koncept oko njenog talenta, a isto tako generalno njene pozitivne energije za uslugu ljudi generalno. I puno ljudi gde je ona radila ranijih godina u Fortu dolazi baš nju da vidi u Maggie's Favorite. Ipak zna da pravi dobre kolače. Tako, i kolače, i usluga, i kafe, i sve. Tako da to smo nekako preneli na naše radnike, da je ta usluga najbitnija u stvari. Da ta kafa sa nekim osmehom promeni nekom danu. Možda bitan je naravno i kvalitet kafe i kad je prženo i sve to stoji, ali ukoliko je udobno, kao što možete da vidite, i svako se osjeća kao kod kuće i neko ti to usluži sa osmehom, ja mislim da je to ključ. Koja je struktura gostiju koje dolazi ovde? Koje su nacije? Pa mešano je, kao što je generalno Južna Florida mešavina mnogo religija. Tako da imamo puno lokalaca što su Amerikanci, Latinosi, imamo jako puno ljudi sa Balkana, naravno, Srba i Makedonaca, pretežno Srba, ali imamo iz celog Balkana, Bugari, Rumuni, kome god fali
taj neki deo kuće, gde ljudi sede, popiju kafu, niko ih ne tera, nije buka, nije gužva, ljudi uživaju, tako da generalno miks neki, tako da to je i bio cilj. Nismo mogli da se ostanemo samo na jednu populaciju, a pošto smo pekara, nemamo grill i nemamo te stvari, nismo restoran, nismo mogli samo da se ostanemo samo na palačinke, nego moraju to da budu neki sendviči, neki omleti i američke pancakes i tako dalje. Tako da neki miks svega pomalo je definitivno dalo rezultat. Koje ti je radno vreme, da li radiš kao pekar celu noć? Da, pa nismo klasično pekara da pravimo hleb i bureke i to. Imamo bureke u ponudi, ali neko drugi pravi za nas. A radno vreme je od 8 do 4 svaki dan, 7 dana smo otvoreni. Međutim, evo baš smo sinoć imali jedan privatnu žurku, jednu, ali tako, dakle da bavimo se time. Rentiramo prostor za proslave, imali smo, kako kažem, naša pekara na G, ali već smo 3 ili 4 svadbe imali ovde, tako da ljudi koji nisu pri parama, jeftinije im je da ovde, a jako je lepo i ugodno, tako da do 50-60 ljudi može da ugostimo unutra. Tako da pravimo žurke, prošle nedelje smo imali za naše, naravno, Balkance, imali smo svirku uživo, tako da imamo i bendove s vremena na vreme, tako da ja kad kažem radno vreme do 4, to nekad do 2 ujutru, 3 ujutru. Ali obično ima mnogo posle kad se zatvore vrata, ali to je neka druga priča. Kaži mi, kad si krenuo biznis, kako je krenulo? Da li je krenulo odmah dobro ili je bilo muke malo? Pa znate kako, svi kažu da treba za biznis od 3 do 5 godina. To ne razumeš dok ne kreneš sam. U suštini neko mnogo pametniji od mene je to rekao davno. I to definitivno ima smisla, nema veze da li je u Kuli, u Beogradu, u Novom Sadu, u Majamiju, u Fortu, bilo gde u svetu. Ja mislim da definitivno da ljudi nauče da si tu, nije dovoljno samo jednom da dođe i kaže ok, znamo. Ja mislim da treba da im se svidi više puta i da dobiju to u navici. Znači, ima jako velike konkurencije okolo i da bi ti kao tvoje mesto bilo u njihovoj listi prioriteta, to mora da se ponovi više puta. Tako da bi gost postao regularni gost, treba da dođe minimum 3-4 puta, to su mi naučili. Tako da, ja mislim da je to neka ideja. Prvo što smo otvorili, pošto nam je trebalo jako dugo, mi smo najavljivali da otvaramo, prvo 3 meseca non stop smo bili puni. I ovo je super ako ovako bude. Onda, što bi rekli Amerikanci, kreće taj reality check, onda čekaj, nisi ti toliko poseban. Ali tako, trebalo nam je dobre 2 godine. Dobrog rada, učenja. U suštini je proces i dan danas je učenje i ja verujem da ljudi 30 godina u biznisu uče svaki dan nešto, jer sve se menja, tehnologija, marketing, sve se menja. Tako da budžet ljudi se menja, sve, tako da učenje ne prestaje, ali posle 3,5 godine možemo da kažemo da negde smo stigli. Nešto smo u prethodne 3,5 godine radili pravilno, negde što smo grešili smo ispravili i da je nekako sad lakše. Nekako regularna baza ljudi je mnogo veća i naravno trebaju nam i novi ljudi, tako da zato postoji marketing koji pokušamo da radimo, da dođemo do ljudi koji nikad nisu bili ovde, ljudi koji su u prolazu, baš sam sad upoznao ljudi iz Orlanda koji su tu, čuli su za nas i videli su odlične recenzije i tako su svratili da nas vide. Vidio sam na jednom zidu da imate puno nekih poruka. Da, to smo nazvali jedan prijatelj je dao ideju jako dobro da se zove Zid ljubavi ili Wall of Love. Do pre par meseci smo bili na Google 5 zvezdica recenzija. To bukvalno i sad smo 4,9, ali i dalje smo najbolje ocenjeni što coffee shop, što breakfast mesto ovde u okolini, u celom Broward opštini. Tako da stavili smo nekih možda 5 do 10% tih recenzija da ljudi pročitaju, da se slikaju, vole slikaju. Imamo prelepi mural ovde u lokalu gde ljudi vole da vide i nešto drugačije i nešto što nemaju baš svi lokali. Tako da taj neki Wall of Love je naš poklon našim pratiocima, da kažemo hvala vam za ljubav i veru u nas što se vraćate i dajete nam šansu da vas služimo.
Da li nameravaš da proširiš možda biznis ukoliko to krene ili... Naravno, ja mislim, pošto imamo, dobili smo ćerkicu, hvala Bogu, najveći blagoslov pre 2 godine, tako da to je nešto najlepše što nam se desilo, naravno usporilo neke planove, ali sad smo trenutno na raskrsnici između građanja familije i biznisa. Pošto smo manje više sami, imamo radnike, ali opet puno stvari je na nama. Trenutno bismo ostavili ovo kako jeste za sada. Želimo još 1-2 dece, vidjet ćemo kako Bog odluči. Pa ćemo jednog dana sesti za par godina i pričati možda o nekoj drugoj lokaciji, ali da prvo stavimo na noge sve ovo kao što treba da bude i onda ćemo lako o tome kasnije. Znači da sada da pozovemo i dalje ljude koji dođu u ovaj grad, da se vrate na koju lokaciju? Ovo je lokacije 830 East Oakland Park Boulevard, Suite 101, grad Oakland Park, ali Oakland Park, Fort Lauderdale i Wilton Manor su spojeni svi tu i bukvalno je sve na 2-3 bloka odavde, tako da mi smo u centru tog nekog trougla. Koliko naših ljudi ima restorane ili tako neko? Pa, iskreno, posljednjih par godina mnogo više i to su sve neki mladi ljudi koji su odlučili isto kao i mi da probaju nešto drugačije, nešto novo. Pomenuo bi naše prijatelje Shake Raga koji imaju food truck, nekih 5-6 milja odavde. Momci rade odličan posao, ko hoće ćevape, naš roštilj, Karađorđeve, imaju jako puno jela, oni su mnogo dobri, tako da s te strane idemo u Shake Ragu kad god se uželimo, ali tako i ljudi odavde. Su oni locirani na jednom mestu ili? Na jednom mestu su locirani, da, blizu Marina Mile bulevara, tako da možemo ih naći na adresi. Većina ovde lokalaca naših znaju za njih, već su otvoreni skoro 3 godine. A druga ekipa, isto drugari, otvaraju isto neku vrstu food trucka gde će da rade pečenje, jagnjeće i praseće i naravno ostala kuvana jela. Još je u pripremi njihov lokal, to jest i oni su food truck, ali čekaju na mesto da se osposobi. Baš smo imali catering od njih juče ovde za tu privatnu žurku o kojoj sam pričao i probao sam prasetinu, fenomenalno. Tako da imamo i to. Oni se zovu Lamb Fork, tako da imamo i to. Imamo naravno naših ljudi sa Balkana što drže meksički restoran, pomenuo bi Bandoleros, lanac restorana, i ima Rakija Lounge u Majamiju, na South Beachu, i ima verovatno dosta više sad za koje ja još nisam čuo, ali kako čujem, otvara se sve više i više na Južnoj Floridi, što je jako dobro. I trebaju naši ljudi da se bave onim što vole i ako je to dobro i ako treba svi da podržimo tako nešto. Od kad si ti došao na Floridu do danas, koliko se naša zajednica uvećala? Pa definitivno se uvećala mnogo, mogu vam reći, za ovih 10 godina sigurno se uduplila, je li tako? Imamo puno Kanađana koji se sele na Floridu, imamo naših ljudi iz Njujorka, iz okolnih severnih delova Amerike. Jednostavno, ima puno razloga zašto. Vreme jedno od, pretpostavljam da je sunce skoro 365 dana u godini, da je jako lepo vreme, da nema sales tax, te državne takse, što je jedna olakšica za ljude da plaćaju manji porez. I tako da ja bih rekao duplo više ljudi za ovih 10 godina. Možda i više, to je neka moja procena. Subjektivno. Pa dobro, ja ti želim da ti nastaviš ovaj posao i da, što kažeš, još da se porodica uveća. Hvala puno. I da se često viđamo na kafi, na doručku. Ja sam jeo malo pre pitu za Janicu, bila mnogo dobra. Hvala puno. I jogurt koji je kao da jedem u Beogradu. Hvala puno, trudimo se. Što je vrlo interesantno. Što je teško naći. Teško, da. Naći, jel sami kuvate, pravite? Jogurt ja lično pravim, burek nam stiže iz Njujorka, tako da ga pečemo. Aha. I uvek je konstantan, tako da možda jednog dana, ako se odlučimo da unesemo i to u ponudu, ali mnogo posla ima oko tih torti i oko svega.
tako neka malo komplikovanija torta iziskuje ceo 2 dana nekada se prave. Tako da nemamo vremena za tako neke stvari, ali imamo i jako dobar burek koji nam stiže iz Njujorka i uvek konstantan, ljudi vole, naučili su, navikli su i mislim da je to pun pogodak za sada. Jel' tako? Kako se naša zajednica bude više širila, kako Amerikanci budu više naučili o našoj kulturi, nekolicina hoće da proba naše stvari, tako da pitaju pa probaju i oduševe se, tako da kad bude se to uvećalo na nekom nivou, definitivno možemo da razmišljamo u nekom narednom koraku. I koliko sam načuo i vi se selite, ali tako? Da, ja sam u Inglu, ja sam zapadna obala Floride. Zapadna obala, pa dobro, znači vi ste tu na Floridi, tako da koja je prelepa. Ja obožavam da odem na drugu stranu i da uživam, tako da Bože zdravlje, gledamo se i tamo i ovde. Gledamo se, sutra se vidimo na kafi ovde. I naravno i hvala puno, pozdrav za sve vaše pratioce i hvala što ste se svratili i nadam se da se vidimo uskoro. Dobro, evo, ovde smo u radionici gde se prave najbolje torte u Floridi, je li tako? Tako je, apsolutno. U pravu ste. Evo, imamo ovde da vam i pokažemo malo nešto u radu. Pravimo polako i tako. Ja sam Magdalena, vlasnica zajedno sa Milanom, Maggie's Favorite ovde na Floridi. I evo, već postojimo 3 godina. Super ide, puno naši ljudi dolazi, podržava nas i jako smo srećni zbog toga. Šta naši ljudi najviše vole, a šta vole Amerikanci kad dođe neke vrline? Pa, iskreno da vam kažem, mislim da smo i navukli Amerikanca na naše palačinke, što je jako dobra stvar. Naši ljudi isto vole to, vole i bureke, imamo to naravno. Vole to, vole našu kafu, to im je apsolutno top. I naravno vole kad pravimo naše žurke. To je jako dobra stvar isto tako, da. Kaži mi, koliko često pravite te žurke? Pa ne pravimo ih puno često, možda 3-4 puta godišnje, da ne bi zasadili ljudima, međutim bude jako interesantno i zabavno. Povod da se svi okupimo, da se svi družimo zajedno i da provedemo malo lepog vremena. Prisetimo se kako nam je bilo kući. Jeste. Koliko si ti dugo u Americi? Ja sam ovde 11 godina sad. 11 godina? Da, 11 godina. I zadovoljna si? Pa zadovoljna sam, da. Zadovoljna smo, tu smo, evo, uspeli smo da stvorimo taj svoj biznis, svoju familiju. Lepo nam je, volim Floridu, volim ovo vreme. Radi se dosta, međutim, tako je svuda po svetu. Sigurna sam. Da li ti je u startu bila ideja da se baviš ovim restoranskim biznisom ili si nešto drugo planirao? Pa iskreno nije mi bila to ideja, nikad se nisam pronalazila u to, međutim kad smo počeli došli ovde, s našim fakultetima je malo teže da se ovde snađeš i nađeš neki dobar posao. Tako da na Floridi ugostiteljstvo je broj 1 zanimanje, tako da eto, ušli smo u tome i na kraju evo, tu smo gde smo. Da. Ovo ću da stavim pored torte zato što ovo što sam napravila sam jako gorda na sebe, tako da... Evo, to je kočija ko će da ide na tortu. A to je za svadbu neku? Nije, to je za rođendan. A za rođendan, To je za rođendan kao kako se ovo zove, uspavana lepotica. Aha. Tako je torta, tako da... Sad ćemo mi to obojiti zlatno, da se sve zajedno... To su boje koje mogu da se jedu? Jeste, to su boje koje mogu da se jedu, da. Koliko ti treba vremena da napraviš ovakvu tortu? Pa, boga mi dobrih, samo za dekoraciju dobrih 4 sata, sigurno. Dobrih 4 sata, onda stavi još sad vremena se ta torta napravi, tako da za manju tortu sigurno 5-6 sati posla ima. I ljudi vole, a? Vole, da, vole. Vole, cene ovaj rad, dosta tu ima posla, kao što smo rekli. Vole što pravimo naše vrste torte. To im je jedna stvar, zato što ovde u Americi znamo svi torte su... Cheesecake i ništa. Da. Lepo izgledaju, ali nisu za jelo. Ali nisu dobri za jelo. Tako da kad nađu nešto domaće, oni budu presrećni. Da, sjajno. Da, i ovo će da ide od ozgo na tortu, tako da sva će da bude uspavana lepotica torte. Super. Da. Eto, tako malo da vidite ovaj pipavi posao, kako se to radi i koliko to stvarno treba vremena. Ne, u Americi sve torte koje čovjek može da vidi, da kupi izgledaju jako lepo.
S tim što kažem, te američke torte, one su s polja. Jeste, a znate, dobra stvar je što ovde u Americi, na primjer, ima mnogo izvora da se nađu, stvari se nađe kalupe, da se nađu, sve što hoćete možete ovde da nađete. Tako da nije teško da se nađe, oduzima vremena, međutim da, te torte sve izgledaju lepo, ljudi su ovde jako talentovani, a međutim, ukus nije to. Da. I traju mesecima. Mesecima, bukvalno. Pa mogu, neke stoji napolju, ja to uvek moram da napomenem svojim mušterijama, pogotovo Amerikancima, da moraju da čuvaju tortu u frižider, zato što to je jaja, puter, brašno, šećer unutra, sve su to whole ingredients, što mi kažemo, nisu to te neke dodatke i takvo nešto. Mora sve to da se čuva u frižider, da se ne bi pokvarilo, naravno. Da. Sjajno, sjajno, zaista lepo. Hvala vam. Da bude tu dosta posla, dosta treba strpljenja da se napravi jedna ovakva torta. I nije puno puta šta sam naučila u ovom biznisu je puno puta kad niste u nekom dobrom raspoloženju ili tako nije vam dan, ni to što radite vam ne ide. Tako da, to bi bio jedan moj savjet, ako slučajno neko pravi torte ima takav dan, samo da iskulira na 5 minuta i da se onda vrati nazad na posao. Pa čekaj, da, ja koliko vidim tebe ovo smiruje, ti dosta strpljivo ovo radiš. Pa moram tako, zato što tako će se samo savršeni produkt napraviti. I kad najjednostavnija stvar, bukvalno najjednostavnija stvar, ako niste u dobrom raspoloženju, neće ići. Neće ići, bar kod mene je tako. Ja sam naučila tokom godina koje radim ovo, a bukvalno sad možda 5 godina već pravim torte, tako da moja mama se time bavi, ja sam uvek bila opkružena s tim i uvek sam pričala da neću to da radim i evo, sad to radim, sad upravo to radim. Onda morat ćeš da pozoveš mamu da dođe da ti pomaže. Bukvalno, uradili smo to dosta puta i hvala Bogu dolazi i pomaže. Srećni smo. Sjajno.